Zvezdan Slavnić nije prestajao i sve vrijeme jurio Anu kako bi se svađao sa njom. Zorice, jel trebala da uđe? Upitao je Zvezdan. Jeste, rekla je Zorica. Ma neću ni sa tobom da pričam. Okrenuo se Zvezdan i otišao. Zorice, kako je dobro da je došla ovde. Majka, dvoje dece, moje dete. To nije normalno. Vikao je Zvezdan i vratio se kod Ane. I krenuo da viče na nju. Ne znam kako te nije sramota, ovo nema cenu. Ni za tebe, ni za mene. A ti pored svoje voliš i moje dete i moju majku. Ti ne shvataš da je ovo sve reality. Tebi su tvoja deca sve. Ja nisam razmišljao o mojoj majci, a tebe je reality. Govorio je Zvezdan dok je Ana plakala. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.